Kako su mere države bile organizovane, tek 17% mladih smatra da je bio dobar ili izuzetno dobar odgovor države. Prosečna vrednost odgovora je 2,48. Mladi smatraju da je komunikacija prema građanima bila loša ili izuzetno loša u dominantnom broju, a jako mali broj, manje od 10%, smatra da je komunikacija bila dobra. Da li su se mladi vakcinisali? U maju, kada je istraživanje rađeno, malo manje od 15%, 14,2% je bilo vakcinisano. Smatra da se neće uopšte vakcinisati 54%, a negde je trećina mladih planirala, ali se nije još uvek vakcinisala. Ono što je takođe ispitivano ovim istraživanjem jeste da li su mladi saglasni da se uvede mera da se obavezno vakcinišu svi građani i građanke, i dominantan je zapravo odgovor da to ne bi trebalo raditi sa 63%. Tek jedna od pet mladih podržava zapravo ovu meru države.